Gde se tvoja haljina i šta da uzmem kojim redom? Hop, hop, nisi ti naivna. Nemoj da glumiš mi neznanca i ti si kao neshvaćen. Imam za tebe ženskog manca, hop, hop, i bit ćeš uhvaćen. Noćas mi se ne izlazi iz stana, Haljina mi zgužvana. neki rekli bi da je pornografija, ma neka nam se desi dok smo mladi ti i ja. Daj da radimo bez stvari nesvetno, a ujutru svako svojoj kući ekspresno, ekspresno. Od onjeg veša nemam ništa, želja me ovlačila, a neka krpica na meni, šta bi ti značila? Molim Boga da me smire samo tvoji dodiri, ali ispod mire džabo viri, šta sve vi se uradi. Da mislim koja će doći posle tebe, stvarno nema potrebe. Neki rekli bi da je pornografija, ma neka nam se desi dok smo mladi ti i ja. Daj da radimo bez stvari nesvetno, a ujutru svako svojoj kući ekspresno. Neki rekli bi da je pornografija, ma neka nam se desi dok smo mladi ti i ja. Daj da radimo bez stvari. Dobrodošli na promociju Bojana Vjerića. Nadam se da će vam biti večeras dobro, lupko i ekspresno. Vama poželim svima dobro večer i da vam kažem da mi je izuzetna čast što svidim sve ovoliko. Noćas mi se ne izlazi iz stana, Haljina mi zgužvana. Neki rekli bi da je pornografija, ma neka nam se desi dok smo mladi ti i ja. daj da radimo te stvari nesvesno, a ujutru svako svojoj kući ekspresno. Neki rekli bi da je pornografija, ma neka nam se desi dok smo mladi ti i ja. Daj da radimo bez stvari nesvesno, a ujutru svako svojoj kući ekspresno, ekspresno, ekspresno.